Na temeljima najbolje tradicije i poštovanja vrednosti koje su generacije pre nas stvarale, Užice danas traži svoj put i svoju šansu za dalji razvoj i napredak. Bez obzira na suočavanja sa ozbiljnim izazovima i iskušenjima, stremimo realizaciji projekata koji će učiniti da naše Užice dobije obrise modernog evropskog grada i u najvećoj meri odrediti smernice nekog budućeg razvoja čitavog našeg kraja. Cilj nam je da Užice postane grad koji svakom čoveku pruža šansu za bolji i lepši život. Put do cilja neće biti ni jednostavan ni lak i sigurno će potrajati. Važno je da znamo šta hoćemo i da ako zaista hoćemo, a hoćemo, sve možemo. Nije dovoljno da želimo promene, dinamičniji privredni razvoj, veće zapošljavanje i bolji život. Ništa od toga neće se desiti ako ne učinimo odvažne korake i budemo otvoreni i spremni da menjamo sebe i ono što je, kako neki kažu, oduvek bilo, a nije bilo dobro. Grad u kome je sve naše zaslužuje da budemo neuporedivo požrtvovaniji, uporniji i dosledniji i da sa optimizmom gradimo budućnost.